Za Polikliniku Arena sam saznao putem Google-a, iskreno. Tražio sam ko ima veći broj dobrih recenzija. Poliklinika Arena je imala izrazit broj odličnih recenzija i odlučio sam se doći na prvi pregled i jako sam zadovoljan. Radio sam krunicu na gornjoj jedinici, trajalo je nekoliko susreta je trebalo, ali evo danas smo završili, mislim da je treći susret bio i izrazito sam zadovoljan sa radom. Pa sa cjelokupnom uslugom sam prezadovoljan. Nisam znao što me očekuje kad sam došao. Sa doktorom Marijanom sam razgovarao jako ugodno, objasnio mi je cijeli postupak, kako će sve skupa izgledati, što me čeka u budućnosti i što bi trebao napraviti u budućnosti. I moram biti iskren da apsolutno imam sve pohvale i za doktora Marijana i za cjelokupnu kliniku koja je jednostavno fantastična i svakome bi mogao preporučiti.